jedva čekali da raskinete. Jedva čekali, ma, dočekali. Problem, prvo su ljubomorni što sam ja ušla. Drugo su ljubomorni što je mene poslali za vođu. Što nisu oni koji su ovde 5 meseci i nisu poslali što sam ja. Drugo što ste lepi, zgodni, pametni, znaju da njegova majka je protiv. Znaju to, znaju i moju. Ja, ne kažem ja da sam ja sveće. Ja ne mogu, ti znaš mene koliko sam impulsivna. Ti napisali ti novinari. Ja od Vike nemam ni broj telefona. Znaš... Čega su ti ljudi napisali, ti novinari? Ja od Vike boli, Anđelo, ja sam sve, ovde sam došla sama, bre, sama, za 21 godinu ja sama znam. Sam cijata, bre. Nisam kim nisam legla. Pa ja znam to, ej. Ušla je u grad zato što je Saša Popović i... Ta... Talenat bila, razumeš, i sada neko priča da se ona jebala sa Žikom. Nema veze, bre, Žika, nema veze. Nema veze, ni mafija, pa je bila priča o tome. Da s nekim legla, znači svojim talentom, trudom je dogurala dom.